U banji Topilo pronađen je leš, a prema još uvek nepotvrđenim informacijama, reč je o starijoj ženskoj osobi. Meštani banje koji žive u blizini mesta gde je nađen leš kažu da je vlasnik parcele gde je telo bilo zakopano, najpre primetio kosti koje su virile iz zemlje. Odmah je obavestio policiju, koja je po dolasku u zapuštenom delu dvorišta kuće u kojoj niko ne živi i koje je obraslo šibljem i drvećem, našla grob dubine 30 centimetara. Došla policija, žena mi rekla da je policija tu. Kad sam došao, onda sam vidio te veštačke gukove i te kosti koje vili iz zemlje. I onda su dojavili, došli su da raskopaju. Telo je bilo u komadima. E, glava sad bila negdje posebno umotana u neko ćebe. Na tri dela. Čuo sam uveče kad sam došao s posla tu, čujem da su pronašli neko telo tu. Ja se plaše meštani sad? Ja jesam. Pa i jeste. Pošto slabo ljudi u ovom kraju, tako da ljudi se i pribojavaju. Prema rečima meštana, telo je bilo raskomadano i u odmakloj fazi raspadanja. Stanovnici kažu da niko u banji nije prijavio nestanak osobe, pa pretpostavljaju da je reč o licu koje je došlo na lečenje. Više detalja o ovom događaju biće poznato nakon završetka policijske istrage, a identitet žrtve znaće se nakon obdukcije.